Jutro je najbolje vreme za rastanke. Ognjen Radivojević vredno radi u studiju i privodi kraju svoj novi dugo očekivani CD. Još jedan šizofreni, kako sam kaže, bez ikakve mogućnosti da se svrsta u bilo koji muzički pravac. Pa mislim, ima dovoljno ovih srceparajućih. Ti si me ostavila jer sam ja bio đubre, a ipak te volim, a mislim to ko je što, tako da su ovo vesele pesme. Atmosfera u studiju uvek je radna, ali vesela i pozitivna. Njegova supruga Biljana, koja vodi njegovu karijeru, uglavnom daje završnu reč i mišljenje o pesmama. Ona ima taj fenomenalan dar da ume da bude publika. Da ume da sluša muziku kao publika i da misli kao publika, što ja ne umem. Tu je i Sinčić, dvojipogodišnji lav, koji je takođe odličan sudija Ognjenovog rada. Radi na tome da ja prestanem da volim pesme sa svoje prve ploče, jer ih on sluša besomučno, tako se meni popele malo na vrh glave i zna sve tekste bolje od mene. Možda ti sad nedostajem, ko na tumora spavam sam. Ognjan ne krije da je sin promenio njega, njegove prioritete i razmišljanja. Svojim dolaskom na svet postao je baš kralj porodice, lav. Mi smo iz ekipe koja potomke imenuje po nekim dedama, babama, strinama, stričevima. Nego nam se to ime dopalo i nekako prilično dobro odslikava njegov karakter. Jak, mudar za svoje godine, ne znam, mislim, glupo je to pričati. Su sve krupne i ogromne reči za dete od 2,5 godine. Ali nekako imam utisak da odlično nosi to ime, taman. Ognjan smatra da je u današnje vreme teško vaspitati decu, ali će se i Biljana i on potruditi da lavu usade prave vrednosti. Ne znam, volio bi da bude ispravan, da bude dobar čovjek. Znaš, koliko god to zvučalo kao floskula, to je malo zagubljena stvar u današnje vreme. Nisu imali nameru da lava usmeravaju u određenom pravcu dok sam ne pokaže svoje afinitete i talente. On je izgleda baš požurio. Svaka treća stvar, svaki treći predmet mu je ili gitara ili mikrofon, udaraljke, potpuno razume kako funkcioniš u princip, da to nije nešto što se drži ovako ili ovako, nego da to udaranjem proizvodi neki zvuk, klavir ga isto prilično privlači, nemam pojma, očigledno od muzike neće moći da pobegne.